Marko i Jakov Jukiće sa svojim Brizanom, Dino Remljak sa svojim Pibetom. Hvala je s vama. Hvala je s vama. Eto vidimo! Ko će biti bolji? Ko će biti jači? I Medonja i Zlatonja, dugo traženi, dugo ne poraženi. Ovo je borba za šampiona Bosne i Hercegovine. Tako da vas čujem, navijači jednog i drugog tabora, da čujemo ko više jače navija. Bravo, Park Arena, Vitez kod Josipa Biletića, trese se. Posebe borbe imamo još jednu borbu, nemojte odlaziti. Zorane, kako umjeti? E sada možete navijati, uživati, gledati publiku!
gledajte! Ovo je borba za šampiona Bosne I Hercegovine! Srednje kategorije! Publiko, može li još jedan najjači aplauz za ovo publiko? E, svaka čast! Koliko je ovo dobra borba! Može li još jedan aplauz publiko za ovu borbu, publiko! Neko sam da tu pas na guru, nije lako. Moglo bi se reći da je ovo divovska borba, a ne volovska. Pokušavaju I jedan I drugi. Da dođu do pobjednika. Hajde Zlatonja, navija. Puno vas je u areni, puno vas je u areni, molim vas. Glavni sudija tako nalaži. Ode, ode. Ode, Medonja.